Ja, ovako ću ti ja skloniti, može? Čodo. Ajde, pa šta si se usrala? Samo se približaj poljubno. Ali moram da ti sklonim kosu da se vidiš. Vidjet ću se, ajde. Šta, ne smijem da ti diram kosu? Nemoj da mi diraš. Što? Moram da očašam posle. Pa nema veze, to je jedan blic i to je to. Ajde, samo priđi poljubno. Ne to, ne to. Izvini. Ne to. Jel se vidi? Može ovako. Vidi se, ajde. Iskreno, nije loše.